Planinarski klub Greben organizovao je dan pešačenja u Mladenovcu. Šetnjom po okolini grada, članovi Grebena pridružili su se danu pešačenja, koji organizuje Planinarski savez Srbije. Pa svaka šetnja i odlazak u prirodu je bliže zdravlju, tako da ja preporučujem svima i mladima i starijima da što više šetaju. Zato je savet Planinarskog kluba Greben da vreme provodimo u prirodi, naravno u šetnji. Za one građane koji žele da im se pridruže, tu su i iskusni vodiči. Pa, uslovit ćemo to lako, kad dođe u Planinarski klub Greben, da se družimo, tako da ćemo mi da im pomognemo šta treba i u opremi i u kretanju u prirodi, tako da što 2-3 sedmice, 2-3 vikenda da krenu s nama i on će steći neku kondiciju i moće da idu i na veće akcije. Dan pešačenja bio je prilagođen i starijim i mlađim sugrađanima, deci i odraslima, svima koji žele da prošetaju i time učine nešto dobro za svoje zdravlje.